Navršava se godišnjica rušenja u Hercegovačkoj ulici. 3 godine kasnije ne znamo ko je rušio u Savamali. Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, u ponedeljak odlazi u Berlin na još jednu rundu razgovora po pitanju Kosova. Odgovore na ove teme daće nam glavni i odgovorni urednik novinske agencije Beta. Hvala vam što ste ovde. Kao i Zoran Pavić, urednik u dnevnom listu Danas. Hvala i vama što govorite za Radio Televiziju Šabac i emisiju Odgovori. Možemo odmah na početku da vidimo šta vas prvo asocira kad se setite rušenja u Hercegovačkoj ulici? Pa kad se setim rušenja u Hercegovačkoj ulici, prva asocijacija mi je funkcionisanje pravne države. I to je u stvari jedna od metafora onoga što se događa sa Srbijom, onog što jeste najveći problem u Srbiji, a to je potpuno ignorisanje propisa, potpuno ignorisanje pravne države i, rekao bih, saučesništvo organa javne vlasti u svemu tome, od policije do sudova. Vrlo teško idu istrage, vrlo sporo idu istrage, a trebalo bi da bude drugačije. Organi javne vlasti treba da budu nezavisni od političkih struktura, dakle od političkih partija. Mi se polako, sve snažnije u stvari, pretvaramo u partijsku državu i to je ogroman problem. Eto, to mi je prva asocijacija. Hvala. Podsjećam na to da je tadašnji premijer, a sadašnji predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao da su za rušenje u Hercegovačkoj ulici odgovorni kompletni idioti iz vrha gradske vlasti, ali do sada je samo odgovarao dežurni policajac. Šta vama to govori? Ono što rekao ste malo pre, koja je prva asocijacija, meni je to horor. To je, pa možda druga Monty Python. Ja čak mislim da ni oni toliko crno humorno ne bi ušli u neku priču da tako nešto može da se desi u 21. veku u evropskoj državi, u njenom glavnom gradu, pa čak u centru glavnog grada. Dakle, sve kad se to spoji, to je nešto prosto nepojmljivo. Iz bezbroj razloga, da ne pominjamo sad sve to, dakle, da li postoji pravni osnov, ne postoji pravni osnov, da li postoje nalozi za rušenje, ne postoje nalozi za rušenje, ali da se pravi diverzantska akcija u toku noći sa naoružanim, maskiranim ljudima, sa nekim NLO bagjerima, to je zaista nešto što nisam mogao da objasnim bilo kome ko me pitao iz belog sveta kada je ta informacija došla do tamo. Čak su mnogi ljudi koji su tu prolazili, a malo ih je prolazilo u to doba noći, bili uvereni da se snima neki film. Jer to je bila toliko nestvarna, toliko virtualna slika da se, kažem, u centru grada i to blizu čvorišta, ne znam, železničke i autobuske stanice, da uvek ima neke cirkulacije ljudi, desi tako nešto, to je u stvari bio kraj priče, a sa ove distance već možemo da vidimo da je to bio jedan od prvih pokazatelja neverovatne bahatosti koju ovaj režim, što na republičkom, što na gradskom nivou, primenjuje. To vam je ono kao kad se kaže, mogu da vam radim šta god hoću. Ali to čvorište je izmešteno već, dakle, to je deo koncepta, to je deo celog koncepta potpunog pomeranja, dramatičnih, da, tad još nije bilo, naravno, i dramatičnih pomeranja delova grada na različita mesta i bila je u stvari suspendovana država na jednu noć. Dobro, a šta vam to govori o vlastima u Beogradu i generalno o vlastima, jer nakon toga smo imali i najavu izgradnje gondole, sada je Ustavni sud zaustavio izgradnju gondole. Šta mislite, dokle je spremna da ide vlast uopšte u nekim svojim namerama? S jedne strane ne pronalazi odgovorne, kada pričamo o Hercegovačkoj, a sa druge strane želi da izgradi gondolu, seče stabla, sada je Ustavni sud zabranio. Kako vi posmatrate na sve to? Vlast će ići dokle god može, dokle god joj se dozvoljava. Mi imamo situaciju, dakle, predsjednik države izjavio da su odgovorni idioti na čelu, ili kompletni idioti, kako beše, kompletni idioti na čelu Beograda. Ništa se nije promenilo. Prema tome, ako bismo uzeli zdravo za gotovo to što o predsjedniku ocenu, onda je ovo što se događa dalje sasvim u skladu, ako bismo uzeli tu ocenu o rukovodstvu. To je izraz jedne potpune bahatosti i situacije u kojoj se građani glavnog grada zemlje apsolutno ni za što ne pitaju. Ne samo građani, dakle, ne pitaju se stručnjaci koji su svi izneli svoje mišljenje. Prosto, samo se kaže, mi smo pribavili mišljenje stručnjaka, a koji su to stručnjaci, to nigde ne piše. Nemamo u stvari mišljenja stručnjaka. To je verovatno tu iza toga neki finansijski interes. I to se neće tako lako zaustaviti, jer prosto to se zaustavlja smenom vlasti. Samo nikako drugačije, po mojom mišljenju. Pa evo, ja sam, pa... Sve što se dešava u posljednje 2,5 godine, možda ima već i 3, pokazuje da je Beograd mesto gde se obavljaju te pokazne vežbe. Koliko je vlast u stvari moćna, beskrupulozna i, tako kažem, neodgovorna. Sećamo se Slavije i Fontane, koja je mesecima isto pravila haos u saobraćaju Beograda. Zna se koliko taj trg suštinski je žila kucavica i sve ostalo. Neposredno posle toga, dakle, ponovo Slavija, Rooseveltova, Brankov most i ne znam šta, to su neki 4-5 meseci potpuno haosa, gde se narod vozio sat i po duže nego što inače putuje i tako dalje. I sve to na neki način, kako bih rekao, taj narod istrpeo, odnosno nije na izborima pokazao da je ogorčen što ga neko tako tretira. Došli do Trga Republike sada, svi koji dođu u Beograd makar na 20 minuta iz bilo kog pravca, vidjet će šta to znači. Rušenje Kalemegdana zbog neke gondole, Vesićeva ideja da gradski saobraćaj izmesti u vazduh, očigledno, sa kineskim automobilima, pokazuje da ili je narod, odnosno su građani previše otupili na tu priču ili se osjećaju potpuno bespomoćnim da nešto promene. Ja se ne sjećam gradske vlasti koje je povuklo toliko katastrofalno loših poteza, i urbanistički, i da tako kažem, i u smislu Beograda, beogradskog duha, uništavanja nekih starih stvari i sve ostalo, kao što je ova sada, a ona očigledno ne misli da se zaustavi. A kako gledate na akcije koje sprovodi predsjednik opštine Stari grad Marko Bastać? On zaustavlja tu mehanizaciju na Trgu Republike, takođe su i na samom Kalemegdanu sprovodili raznorazne akcije. Kako se to čini? To su pokušaji da se učini nešto u okvirima onog što može da se učini. Dakle, trebalo bi svako da učini onoliko koliko može da učini. Ja ne mislim da će te akcije same po sebi da zaustave gradnju, ali su one važan pokazatelj jer skreću pažnju na problem na koji se skreće pažnja izjavama i tako dalje, ali to nikakve rezultate ne daje. E sad se skreće pažnja i na jedan drugačiji način koji ima neku drugačiju javnu funkciju, da tako kažem. Dakle, na drugačiji način odjekuje u javnosti i to je svakako dobro. A to ta sama organizacija građana, neke vrste građanske neposlušnosti, makar te, uslovno rečeno da kažem, saobraćajne infrastrukturne, su neophodne. Baš ti ljudi koji su najveće žrtve, a svi građani Beograda su direktne žrtve tih egzibicija, potpuno nestručnih, kako bih rekao, kako mali Perica zamisli da nešto u Beogradu promeni. Dakle, i to što radi Bastać i te blokade, ja mislim će biti toga još više, ukoliko, pošto je odluka Upravnog suda samo suspenzija, koja možda traje po zakonu i samo 24 časa. Dakle, vrlo mi je sumnjivo što se to desilo i ne znam šta će se dalje dešavati, ali sasvim sigurno ne treba da pomislimo da je to gotova priča i da smo zaustavili gondolu. Dakle, svaka vrsta građanskog samoorganizovanja u smislu zaustavljanja tih suludih projekata je vrlo dobro došla. Nema nikakvog odgovora od vlasti niti potvrde da uopšte žele dijalog, ne samo na tu temu, na temu Hercegovačke ulice, Trga Republike, već i na proteste koji traju mesecima u Srbiji. Šta mislite, u kom pravcu sve to ide? Ovako, moj je utisak da opozicija, u stvari, da ne kažem opozicija, oponenti, traže politički dijalog, a vlast nudi neku vrstu dijaloga u institucijama sistema, dakle u Skupštini. Međutim, opozicija je izašla iz Skupštine zato što tamo nema prostora za dijalog. Dakle, institucije su devastirane same po sebi, odnosno obesmišljene i ljudi više nisu hteli, odnosno ne vide više načina kako da se izbore u okviru institucija za nešto što bi trebalo da bude, dakle, i njihov stav, kako da se dođe do dijaloga u okviru institucija. Otuda ovi zahtevi opozicije da se na drugačiji način organizuje dijalog. Vlast će pristati na to ako bude morala. A što znači ako bude morala? Ako bude morala, ako bude bila izložena dovoljno unutrašnjem pritisku i ako bude spoljnog pritiska za to. bez kombinacije te dve vrste pritisaka ne mislim da će pristati uopšte. Unutrašnji pritisak, dakle, rast otpora, uključujući proteste i tako dalje, pad popularnosti, recimo, kao neka posledica loših poteza koji se vuku i tako dalje, i spoljnog pritiska, dakle, kao rezultata neke procene nekih, jer ovde u svim zemljama Balkana spoljni pritisak ima, spoljni faktor ima vrlo veliki značaj, kao posljedica neke procene da bi stvari ovde trebalo da se mijenjaju. Šta vi kažete? Pa, da je vlast bila spremna za dijalog, verovatno do protesta ne bi ni došlo. Dakle, sve su se stvari radile, institucije su potpuno ubijene, ne postoji samo jedan čovek koji rešava sve probleme, od komunalnih preko sportskih do problema u kulturi, do te neke, uslovno rečeno da kažem, visoke politike. I čovjek koji se prema tim protestima na samom početku poneo sa toliko nihilizma, sa toliko bezobrazluka, da je odgovorio da otudi naziv, jel to, ovih sadašnjih protesta, da se skupi 5 miliona, mene to ne zanima. Dakle, nije to sad više ni odnos prema drugačijem mišljenju, jer namjerno ne govorim o režimu, nego govorim samo o jednom čoveku, koji je u startu rekao da sa kim neće da razgovara. Dakle, on je predsjednik svih građana, ali neće da razgovara sa ovim fašistima i ovim tajkunima i ne znam šta su oni treći, koji predstavljaju neki deo građana, neki deo naroda. Dakle, dijaloga bilo kakvog, s tim što, da, prvo bih hteo da kažem da su ovi teme protesta, o čemu treba da se razgovara i zašto su izabrali svoje predstavnike, potpuno legitimne, i to jeste na neki način dobro za početak te neke priče. Dakle, uslovi izbora, medijski i mediji u ovom sistemu, ali državi to sasvim sigurno ne odgovara i od toga neće biti apsolutno ništa. Potpuno se slažem s Draganom. Ili ukoliko neka kritična masa se pojavi na ulicama, bez obzira što će oni proglasiti da ih je onda vjerojatno 8 do 9 hiljada, kao što govori da ima 9 do 10% i 8 do 9 hiljada, a svaki svoj govor počinje i završava sa tom beznačajnom šačicom, jel te, ljudi i opozicije. Dakle, ili kritična masa, ili još neki možda vrlo loš i pogrešan potez režima koji bi mogao da znači alarm i nekima iz Evropi i sveta koji podržavaju za sada Vučićev režim, otvoreno podržavaju. Možda za sada Aleksandar Vučić ne želi da razgovara sa opozicijom, ali on ranije najavljivao da neće da razgovara ni sa Tačijem dok ne budu ukinute takse, ali sada imamo ovu najavu da u ponedeljak odlazi u Berlin. Kako vam sad to izgleda? I šta je on? Mislim, spomenuto je da razgovori u Berlinu nemaju nikakve veze sa rešenjem za Kosovo, a šta vi mislite, šta su ti razgovori? Ti razgovori su, naravno, što se nas tiče, prevashodno Kosovo. Mislim, ma ko šta da kaže. To je prvo Kosovo, prva tema tamo što se nas tiče, za nas će biti Kosovo. Tamo neće biti nekog rešenja. Dakle, neće biti predloženo nikako konačno rešenje sa tog stanovišta. Oni nisu nikakav odlučujući događaj. Ali su veoma važan događaj jer se očekuju veoma važne poruke. Najvažnije što će se desiti tamo, po meni, najvažnije stvari će se desiti na toj neformalnoj večeri, koji organizuju francuski predsjednik i nemačka kancelarka, na kojoj ćemo biti mi, Kosovo, dakle, Crna Gora, Makedonija, i bit će i Bosna i Hrvatska. Tu će evropske zemlje, u stvari vodeće evropske zemlje, Nemačka i Francuska, pre svega Nemačka, žele da pošalju poruku liderima Balkana da politiku prema Balkanu određuju članice Evropske unije, a ne Mogherini ili neko u Briselu. Sa tog stanovišta Mogherini je malo se drugačije, fleksibilno se prilično postavila prema ideji o razgraničenju, što je izgleda ne odgovara ni Nemačkoj, a delimično ni Francuskoj, i mislim da u tom smislu će biti drugačija vrsta poruke. Naravno, ništa se neće događati do oktobra, kada nakon izbora evropskih bude uspostavljena nova evropska, kad bude izabran novi šef spoljnih poslova Evropske unije. Ima nagoveštaje da će se čak birati neki specijalni izaslanik za Zapadni Balkan, to ćemo videti, ali sa ciljem čija bi glavna agenda u stvari bila Kosovo. Rešavanje odnosa Kosova i Srbije. Pa nastavlja se taj, što neko reče ovako kolokvijalno, trijalog, pošto se pričalo o dijalogu, a zaboravio se posrednik koji tu ima ključnu ulogu od ovih učesnika, jel te? Suština priča je da dolazi u ovom trenutku, zašto se ne očekuju nikakve velike dometi, niti čak možda ni gotove stvari ponuđene jednoj i drugoj strani, zato što osim toga što je na Kosovu u jeku predizborna kampanja, u Srbiji je predizborna kampanja latentna, to svi znamo, već 15-20 godina. Sada je predizborno vreme i u Evropskoj uniji i niko sad neće imati tu bilo kakav, kako bih rekao, ideju da nešto bitno pomeri ili da pravi neke velike lomove. Zna se da Haradina i što se taksi tiče neće ništa raditi pre izbora. Njemu su istraživanja tamošnja pokazala da su takse upravo ono plus što štrči iznad Tačija, dakle, on ide na pobedu na sledećim izborima, tako će možda tad biti jednostavno precrtane gumicom, ali do toga taj, makar javni kamen spoticanja koji izustavlja dijalog, dakle, takse Prištine na robu iz Srbije i Bosne, neće biti pomeren. S druge strane, Srbija koja mesecima svakodnevno optužuje Kosovo za miniranje dijaloga, dakle, ne samo takse, nego da ništa nije urađeno 6 godina od potpisivanja Briselskog sporazuma. Isto, za Srbiju isto sad nije trenutak bilo kakvih, kako bih rekao, većih istina koje bi izašle na videlo. I što je Dragan rekao, priča koja je išla paralelno u poslednjih nekoliko meseci u razgraničenju, a oni mnogima kojima to nije jasno, bez obzira što nije potpuno isto značenje, a to inače znači podelu, jel te? Kosova, reč na razgraničenje je izabrana kolokvijalno zbog toga što ova podela ima mnogo jače konotacije u smislu promene granica. Dakle, u Briselu se ništa neće desiti, jednostavno se pre letnjih odmora, jel te, hoće da da do znanja da Evropska unija nije digla ruke od nastavka dijaloga Prištine i Beograda, da nije digla ruke od toga da dovede do nekog konačnog rešenja, odnosno, i da kažem, prihvatljivog za jedne i druge, a sve što bude bitno i te neke vrlo teške odluke i teške ponude se očekuju negdje u oktobru i novembru, odnosno do nove godine. I samo da dodam, dakle, poruka je da čak i ako Evropska unija kao neka zajedničko telo bude slabilo u funkcionisanju, da tako kažem, da vodeće zemlje, naročito Nemačka i Francuska, nisu digle ruke, da one imaju svoje stavove i svoje interese i da će nastaviti da ih ovde primenjuju i to je ono što će dobiti kao poruku tamo, po mom mišljenju, i Kosovo i Srbije. Ali najnovija ideja koja se pojavila sad pred ovaj sastanak Vučića i Tačija je ideja o dvostrukom suverenitetu. Toga neće biti sigurno. Dvostrukog suvereniteta neće biti, ima tu više razloga. Prvo, sve zemlje koje učestvuju, koje su praktično sve zemlje, većina, dakle, ubedljiva, a naročito one koje su najvažnije u ovom procesu, one su već priznale Kosovo kao nezavisnu državu i sa tog stanovišta i grade odnose sa Kosovom. Ono što bi moglo da se desi, to je da Beograd i Priština dobiju ponudu da se neka vrsta pojačane autonomije za srpske enklave na severu Kosova ili u drugim delovima Kosova, ne znam već kako, dobije. To će na Kosovu teško proći, a Beogradu je malo. Međutim, čuli smo u više navrata i predsjednika Vučića da kaže bilo šta da dobijemo, to će nešto značiti. Dakle, mi imamo taj koncept nasuprot konceptu koji je razgraničenje, odnosno podela. Dakle, ove dve evropske zemlje neće podelu, one će verovatno da nude tu neku vrstu autonomije, pokušat će da je proguraju. Kako će se stvari razvijati, naravno, vrlo je teško sada baš precizno reći, ali mislim da će to biti podela i da su to dva postojeća koncepta. Razgraničenje je više, pardon, dvostruki suverenitet je ovako više bačen na sto kao neka, kao neki, da kažem, mamac, ali mislim da je to previše i da od toga nema ništa. Dvostruki suverenitet je jedna od floskula tih diplomatskih, kao što je nekad Srbija svojevremeno imala onu čuvenu floskulu više od autonomije, manje od nezavisnosti, što je navodno nuđeno Kosovu kad je za to bilo prekasno. Znači, 5 godina nakon što je to trebalo da bude nuđeno Kosovu i nekim funkcionerima još iz Titovog doba, jel te, da ne kažem komunistima i koliko toliko Jugoslovenima, da, Vlasiju, Kaćuši Jašari i tako to i tom sastavu. Dakle, diplomatska floskula koja je koje služe za spinovanje. Recimo da ubacimo sad ovdje u srpsku javnost tu floskulu i sad će to da bude kocka o kojima će mnogi da pričaju, pa da li to Srbiji odgovara ili ne odgovara, a prave stvari se dešavaju, jel te, negde drugde. A šta mislite da odgovara Srbiji? Šta bi za Srbiju bilo najbolje rešenje po pitanju Kosova? Za Srbiju bi najbolje rešenje po pitanju Kosova bilo ovo sa pojačanom autonomijom, po mom mišljenju, s obzirom na sadašnje uslove. To bi bilo nešto što bi Srbija trebalo da podrži, po mom uverenju. Ja sad iznosim svoje lično uverenje. To je teritorija nad kojom Srbija nema kontrolu efektivno već jako dugo, nad kojim nema punu kontrolu već ne samo od dolaska NATO trupa, dakle čime je praktično prestala da postoji tamo kao država, nego nema i mnogo ranije na delovima teritorije i tako dalje. Mi nemamo kapacitete ni ekonomske, ni međunarodne podršku, ni političke, ni vojne, ni druge da to povratimo na neki način. Mi smo to u punom kapacitetu i mislim da bi nam ovako rešenje, recimo, koje sam pominjao malo pre, ako to bude ponuda Evropske unije, najviše odgovaralo. Pa pitanje, to vam je ono koliko im je gubre dugačak, jel te? Vučić s jedne strane kaže da je za Srbiju sve prihvatio, pošto trenutno nema ništa, a s druge strane da je sasvim drugačije izjave. U smislu da nikad neće da prvo ispune ovo, pa ono, pa će Srbija da ima svoje na stolu i tako dalje. Suština priče je upravo to. Dakle, neka veća, odnosno ili najviša moguća autonomija, ili već kako bi se to formulisalo, možda specijalne veze, kao što je nešto slično sa Republikom Srpskom. Naravno, potpuna eksteritorijalnost tih verskih sakralnih objekata, srednjovekovnih i tako dalje, koji su neki pod zaštitom svetske baštine, neki ne, i možda ta neka priča o dvojnim državljanstvima, makar za srpsko i stanovništvo koje živi na Kosovu. Ja mislim da je to neki plafon plafona i mislim da čak ni za tako nešto što, draga reče, što može za Srbiju bude malo ili makar za zvaničnu Srbiju, treba mnogo, mnogo toga još da se poklopi nekih kockica u toj nekoj geostrategiji u Evropskoj uniji ili u Americi i Rusiji i tako dalje. Dakle, pitanje je koliko bi mi imali podršku i za tako nešto što bi verovatno neko proglasio ispod svakog dostojanstva ili već. Šta li, a država Srbija dole, reče Dragan, od NATO trupa i svega ostalog nema državne prerogative, a najmanje još 10 godina unazad nije imala one druge državne prerogative, fiskalne. Dakle, država nije imala prihode sa Kosova, građani Kosova nisu plaćali porez, nisu plaćali račune. Da ne govorim, to neko misli da je to banalna priča, ne. Dakle, ako država ima na svojoj teritoriji, dakle, osim pravne i raznih drugih jurisdikcija, ima i fiskalnu jurisdikciju, osim toga država od toga živi. Dakle, to bi otprilike bio neki maksimum, tu smo se skoro ja i Dragan složili. S tim što po modelu Republike Srpske verovatno, odnosno apsolutno se ne može dogoditi zato što je Bosna i Hercegovina ustavna tvorevina dva entiteta, a u slučaju Kosova koji ima međunarodno priznanje to nije tako. Pa to će biti neki drugi stepen autonomije. U redu. I šta sad vi mislite kad Vučiću budu rekli u septembru, oktobru, kako vi predviđate, sad morate ovo da prihvatite. Da li će on biti spreman da sam reši kosovsko pitanje ili će ponuditi građanima referendum da se oni izglasi, da konkretno kaže mi imamo tu ponudu na stolu, hoćete ili ne? Referendum je kategorija demokratska tekovina koja je u Srbiji poslednjih 20 godina potpuno ono degradirana, zlopotrebljavana i tako dalje. Dakle, Vučić može da postavi na referendum pitanje eventualno nekad da li da Srbija prizna Republiku Kosovo. Dakle, zamislite za ponudu koja makar eksplicite ne podrazumeva priznanje Kosova, koja ima otprilike više papira nego što imate tu na stolu, ali ima 50-ak i 60 strana, gde se pokazuju svi detalji šta i kako bi, recimo, podrazumevala ta autonomija. Kako to staviti na referendum? Znači, referendum zloupotrebljavaju neodgovorni političari, neodgovorni državnici, jel te? Zašto postoji ta parlamentarna demokratija? Dakle, narod je izabrao neke svoje predstavnike, jel te? Čak i neposredno u Srbiji bira i predsednika, koji je jedan od faktora spoljne politike uz vladu Srbije i tako dalje. Dakle, niti narod može biti svestan šta se valja iza brda, kako se došlo do nekih kompromisa, šta oni sadrže, da li oni imaju neke rupe u sebi koje mogu da, tako, potpuno ceo sporazum bace pod noge, to običan građanin niti može, niti treba da zna. Dakle, Vučić možda će krenuti na tako neku priču, neku vrstu referendumskog izjašnjavanja ili nekog, ajde da kažem, elektorskog izjašnjavanja, kako god on to zamislio, ali to, od toga nema ništa. Dakle, kompletna odgovornost za tu priču će biti na njemu, bez obzira što možemo da kažemo da će biti na državnim organima. Ali u ovom slučaju, kad je Srbija u pitanju, dakle, kompletna odgovornost je na Vučiću i on će, definitivno će za nekog njegovog vakta, makar kako sada stvari stoje, to morati da se uradi. Jer nije u smislu parlamenta, nije u smislu predsjedničke funkcije, on nije na ivici da bi mogao da izgubi vlast, recimo, u narednih 6 meseci. A jedino referendumsko pitanje koje bi moglo da prođe, dakle, na referendumu je, moglo bi da glasi da li ste za to da se Kosovo reši, da se problem Kosova reši sporazumno i na miran način. Pa da onda ovi kažu da, pa on kaže, ali to je naravno, to nije to. To nije pitanje, to je načelo, ali to jedino može da prođe. Niti u Srbiji može da prođe referendum koji kaže da Kosovo nije Srbija, niti na Kosovu može da prođe referendum koji kaže da sever ima jako visok stepen autonomije i neke paralelne veze sa Srbijom. Otuda će, dakle, svi nastojati da izbegnu referendum, a u tome će, za to će se zalagati i, da kažem, predstavnici međunarodne zajednice. Moj utisak je da kako vreme protiče, u stvari, rešenje sve manje zavisi od toga šta misle Priština i Beograd, a sve više zavisi od toga šta se misli u Vašingtonu, Moskvi i Briselu. Dakle, ako Vašington i Moskva postignu neki, ja sad uproštavam potpuno, ako Vašington i Moskva postignu neki sporazum, recimo, koji bi interesovao Rusiju za njeno dvorište, Rusija će napraviti ustupke na Balkanu. Ti ustupci mogu da se tiču samo nas. I to je to. Dakle, mnogo toga zavisi. Mi zaboravljamo da je ovo, da su ovde karte podeljene. Samo je sada ovo malo... Ima blefiranje. Još se malo blefira, još se malo da vidimo ko će koji čip da uzme i tako dalje, ali karte su podeljene. I međunarodna scena se odvija bez nekog našeg, sad mi kažemo mi ćemo ovako, možemo mi kako god hoćemo, ali onaj ko iskoči iz svetskih tokova, dakle, ko se nađe u otvorenom sukobu sa svetskim tokovima, taj loše prođe i to pokazuje naša situacija iz vremena 90-ih, pre 90-ih i tako dalje. Ništa nismo razumeli šta se događa u svetu, čak nismo razumeli da je pao Berlinski zid, a sad ne razumemo, čini mi se, dovoljno te međunarodne tokove. Ostalo nam je još malo vremena do kraja emisije. Ja bih voljela da prokomentarišete situaciju u vezi sa Radom Trajkovića. Politika piše da će nju čuvati srpska policija. Ona je pre nekoliko dana, gostujući baš u ovoj emisiji, i rekla da će zatražiti zaštitu od MUP-a. I još samo da mi kažete šta mislite o kandidatima srpske liste, jer je ona također rekla da srpsku listu podržava vlast u Beogradu, a da nema drugih jer su svi drugi ubijeni. Pa, mislim, to se sve od ubistvom Olivera Ivanovića je u stvari, kako da kažem, ukinuta mogućnost tog nekog iole jačeg autohtonog pokreta Srba na Kosovu i to se sad osjeća kao ogroman nedostatak. Imam utisak da je to politički odgovaralo i jednoj i drugoj strani. Ja nikoga ne optužujem, ne mogu da kažem ko stoji iza ubistva, jeli? Ali u svakom slučaju to jeste jedna, sve što se dole događa je u stvari jedna ekonomsko-politička manipulacija, naročito među Srbima na Kosovu, jer ne postoji autohtoni unutrašnji pokret. I on, da ponovim, jako, jako nedostaje. To je veliki problem, to je problem za Srbe na samom Kosovu. Tamo je veliki strah među ljudima, tamo je dosta nasilja, dosta pretnji i Rada Trajković je vrh koji pokazuje, dakle, mislim, tačka na kojoj se te pretnje najviše i najdrastičnije pokazuju. Mislim da je to jako loše. Mi smo imali situaciju u kojoj je i na mrežama i svuda, i od strane funkcionera, uključujući i Marka Đurića, najpre Oliver Ivanović, označen tako kao što je označen, pa onda ubijen. I sad, ne možete vi da ignorišete matricu koja se ponavlja u slučaju Rade Trajković. Mislim da je važno da ta žena ima zaštitu, mislim da je važno da se ne manipuliše njenim izjavama za šta. Ona u krajnjoj liniji, koliko sam ja razumeo, sve što je rekla, ona je rekla javno i u štampi. Dakle, ako vi mislite da treba nekog da uklonite zbog nečega što govori javno, onda vi niste nikakva demokratska vlast, niti živite u demokratskoj zemlji. Pa Srpska lista, to je, znači, od kad je ustanovljen ta sintagma, to je u stvari lista režima iz Beograda. Dakle, nije to Srpska lista koja se, što reče Dragan, autoktono sprema tamo dole među tim ljudima, među, ajde da kažem, i drugim strankama koji su postojale, makar ako više ne postoje među Srbima na Kosovu. Dakle, to je lista koja se diktira iz Beograda i to je još iz onog doba kada je postao jedan autoktoni, ne pokret, nego stranka, Srpska liberalna stranka, koja se prva pojavljala da je formirana dole i da je izašla na izbore i da je ušla u vlast tad. Su isto Srbi imali, što i sad, potpredsjednika vlade, ministra za manjine, poljoprivredu već i štali. Dakle, ono što je tad užasno pljuvano od strane Beograda, kako su oni uopšte ušli u vladu, jel, kosovsku, kad su oni jednostavno ljudi rekli da je to njima jedini način da prežive dole. I ta stranka je uglavnom, odnosno skoro 100%, bila situirana ispod Ibra. Dakle, ne na severu koji ima potpuno drugačiju situaciju i političku i ekonomsku, da ne kažem i bezbednostnu, makar sada. Dakle, to su bili ljudi iz Prištine, Gračanice, Štrpca i tako dalje, znači kojima je mnogo teže, kojima je bilo kakva igranka, zveckanje, bilo kakvim pretnjama između Beograda i Prištine izaziva nesanice i teške probleme, za razliku od ovih na severu Kosova, koji u principu, da tako kažem, vuku te srpske konca, koji ih tako mogu nazvati dole. Nažalost, svedoci smo posljednjih meseci šta se dešavalo na severu Kosova. Pojavile se, mada su medijske blokade vrlo žestoke, ali pojavilo se ipak i po društvenim mrežama i po medijima kako se tu šverca ima, da ne kažem, i mnogo drugih kriminalnih aktivnosti. Pojavilo se da su neki ljudi koji su označeni kao ljudi koji su mimo zakona u bliskim vezama sa vrhom ove države, što je država demantovala, a posle se, jel te, dokumentovalo da nije u pravu. Dakle, ti Srbi dole su, mogu anegdotu, ako nećemo uzeti mnogo vremena, kada je počela blokada, pardon, zvao sam jednog prijatelja koji živi dole, to živi u Mitrovici, i pitao ga, pa je li istina da nema namirnica? On kaže, pa nije istina. Pošto se namirnici, jel ti, sve ostalo sad ulazi preko brda, što bi rekla albanska carina, jedino država, sad tu nema ništa, ovi koji to rade, jedni i drugi. Da li fali lekova? Pa ne, za sad ne fali ni lekova. Pa je li vam bezbednost lošija? Ne, nije. Pa šta mi možemo da uradimo za vas? Pustite nas na miru. Dakle, svaka varnica, svaka priča, svako zaoštravanje, pumpanje javnosti, spinovanje, recimo, pred te neke runde dijaloga. Sad, mada sumnjam da će sad pred Brisel biti, jer narod je već malo otupavio na tu priču, od toga i ne očekuju baš previše. Ljudima koji žive dole i koji su zaista vezani egzistencijalno dole. Znači, ne govorimo onima kojima je dole politički interes, a adresa u Beogradu, Kraljevu, Kruševcu ili tako dalje. Nego onima koji jesu egzistencijalno vezani dole, koji su vezali svoje sudbine i imovinom i svim ostalom, je sve teže, ali tako. Dakle, Beograd bilo kakvim zaoštravanjem i zatezanjem konopca njima ne čini ništa dobro, a uvek se poziva i busa se u prsa da je najbitniji zadatak Srbije interes tih Srba koji žive dole. Isteklo nam je ovih 35 minuta koje imam za emisiju, ali ja moram da vas pitam, kad ste mi već ovdje gosti, vas, sve su češći napadi na novinare, vi ste stalno meta napada, pretili su vam i smrću, agencija za koju radite, da li se vi plašite? Kako se osjećate? Pa, ne osjećam se dobro. Svakako se ne osjećam dobro. To je jedna matrica koja se neprekidno ponavlja u slučaju svih novinara koji su napadani. Dakle, najpre, ako neko nešto objavi što ne odgovara vlastima, onda izađe iz vlasti i kaže, ovo je jako loše, a onda dobijete pretnje preko mreža i tako dalje. Pošto se to stalno ponavlja, vi ne možete da verujete da je to slučajno. Vi ne možete da verujete da je to slučajno. To je organizovan sistem čiji je cilj da se ljudi zastraše i da... Dakle, tako se vodi uređivačka politika, naime. Te pretnje su pokušaj da se vodi uređivačka politika. Pretnje nama, Beti, su bile u stvari zasnovane na primjedbama na našu uređivačku politiku. Ja moram reći da je policija jako dobro obavila svoj posao u slučaju Beta, pretpostavljam u slučaju drugih kolega, oni sve obave, napravi se istraga i tako dalje, ali nikad se ništa ne završi do kraja uglavnom. I to je problem. Mislim, kroz sve institucije, druge, sudstvo i tako dalje. Hvala vam, a iskoristila bih priliku vas da pitam da prokomentarišete Zvezda ponovo u Evroligi, ali šta smo mi to videli na parketu, na ovoj poslednjoj utakmici? Pa to je isto, kaže, zaslužuje više vremena, ali ako može najkraće, to je bio sudar dve interesne grupe, dakle ne dva kluba. Čović je nazvao budućnost državnim projektom i pozvao svoju državu da mu pomogne pri sudaru s tim državnim projektom. Sama ta izjava je pokazivala da će tu košarki sporta biti najmanje moguće. Desile su se stvari koje su neviđene na košarkaškim terenima, na ovim prostorima. Dakle, ovde se dešavalo svašta i na stadionima, ali nikad se nije dešavalo da sami akteri, dakle igrači, budu napadnuti i u Podgorici i u Beogradu. ABA Liga je na neki način sama sebi potpisala smrtnu presudu. Takve stvari u takmičenju nisu smele da se dešavaju. Ona je morala da reaguje već posle prve utakmice, posle verbalnog nasilja, šovinističkih uvredljivih parola za igrače, članove njihovih porodica i da to zaustavi. Mislim da će Evroliga koja dođe kao centrala ABA Ligi koja je član Uleba vrlo, vrlo zaoštriti priču i da ovako nešto više ili ABA Liga u ovom formatu neće postojati ili ovako sasvim sigurno neće biti dozvoljeno ovako nešto. Najlepše vam hvala što ste govorili za emisiju Odgovori i Radio Televiziju Šabac. Dakle, moji gosti su bili Dragan Janjić, glavni i odgovorni urednik novinske agencije Beta, kao i kolega Zoran Pavić, urednik dnevnog lista Danas, naredni gost Nemanja Rujević, kolega koji radi za Deutsche Welle, ali piše i za nedeljnik Vreme. Prijatno!